Evo ga, najmlađi gost nam je došao, mašallah, da Allah podari zdravlja, bereketa na faki, amin, sačuva iskušenja. Evo ovdje smo tu i čim beba jede onako meso, znači ja sam rekao mogu bebe da jedu, sve izdano 80 godina koji nemaju zube. Da vidimo, ovdje smo dobili jedan poklon, da vidimo. Wow, ili ovo sam ja ovdje, jesam. Imam ja uši, jesam ja ovo. Mašallah. Hvala ti. Šta je ovo ovdje? Njeno jede ćevape, bravo, završeno. Dankešen. Ovo čao pivci, sad kod sebe u biro. Jel dogovoren? Hvala. Hvala puno, hvala na poklonu. Znači Mjedo jede ćevape i suho meso. Je tako? Dankešen. Hvala. Au, ide Junior, idu ćevapi. Evo ga, znači, dobro došli Medvode, Ljubljana, Slovenija. Pogledajte robu, Dedir, Senko, evo nas ovdje. Veliki selam i pozdrav za sve dobre ljude. Pogledaj robu. Pogledaj robu. Snimi ovo. Hvala. Znači, mesari u Ljubljani, evo domaći zadatak, dolazimo uskoro, otvaramo u Ljubljani. A što vi sad tražite iz Ljubljane i dajte nam suhuru? Mora da vas ovi ovdje mesari Gledaj ovo, pogledaj ovo. Gledam ja, nemoj više reza, uzimam ja. Gledaj ovo. Pojede ti nama sve. Pogledaj debljinu. Hvala ovo. Hvala ovo. Završeno. Ovako, dragi naši, assalamu alaikum, veliki pozdrav ponovo. Ovako, da kažemo da je došla roba bužimska peka za pastrma, to jeste bužimski ramstek iz Zarebnica. Kao što su specijalni bikovi iz Bužima. Bez vize ulazi u Austriju, završeno. Znači, fino, oni idu u laganini, tamo na klanje i, znači, to je to bužimska pastrma. Bužimska pastrma, evo vidimo ovdje i našu dobru čvoku. Pogledajte komada. Ćevapi idu, dobro nam došli, kao što piše tamo. Evo ga, idu ćevapi, već je guža pred golom. Skoro u Ljubljani. Čevapđenica i Mesa Farhatović, mirni budite.